Nisam okačio klipa, prošlo je 12 i 15, da li je ovo moguće? Ne može ovako. Pozdrav za svima, ja sam ZZOBR i dobrodošli u video u kojem se malo približava mojej publici. Dakle ljudi, hoću da jednom nedeljno imam serijel u kojem se nekako povezujemo ti i ja. Razumeš? Da imamo neku konekciju. S obzirom da ovaj klip treba da izbacim danas, jer sam zaboravio juče da snimim, nisam zaboravio, bio sam veoma umoran juče, tako da nisam snimio, tako da danas nijem klip za danas, tako da zato ne izlazi u 12 i 15 kao obično, kao svaki dan što izlaze za klipovi cijelog februara. Znači ljudi, okačio sam story u kojem sam rekao, ja reagujem, vi mi kažete na šta. I evo Velati mi je prvo napisao, MotoGP failovi, nećuš zažaliti, tako da kucao Moto... Što mu šutira motor? Op, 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 ne, ode. Ej, ti. Ovo je zanimljivo, ovo mogu da radim malo češće. Da ne radim samo jednu stvar, znači u ovom klipu treba da radim puno stvari. I evo da vidimo šta kaže Filip Otić, ili Ćofi. Kaže, reakcija na moju novu frizuru. Ajde vidimo kako to Ćofi izgleda, šta kaže. Ne vidimo ga baš dobro. Mislim, Ćofi, ono, lep si, brate, nemoj da sekiraš. Ali on je rekao da ocenimo njegovu novu frizuru, tako da, ono, brate, solidno, solidno, fali tu možda neki šmek da ode bude malo više, pošto se ova kosa dosta vidi. Ali ono, nije loše, 8 od 10. Kaže, Nestorović uzbudio javnost. Je otišao korak dalje, uporedivši sebe sa tragično preminulim pevačem grupe Doors. Zašto ovo ima 100.000 pregleda, WTF? Neka likuša čita. Vidimo šta kažu ostali odgovori na Fortnite no scope momente. Ali ovo su sve stari klipovi, ali ajde. Čuji shotgun, s koje daljine shotgunom puca. Ajmo no scope. Ih. Ali nema više ove igre, ova igra ne postoji. Idemo dalje, kaže na sopstvene prste. Šta fali mojim sopstvenim prstima? Baš su ono... Moje slike na Instagramu. Na nestanak MR Brothera. Kako na to da reagujem? Šta treba da uđem na njegov kanal i da kažem... Wow, nema klipa. Kakvi su... Ka šta je ovo? Hoću bolje predloge. Ljudi, zapratite me na Instagramu, ajte ZZOBR i napišite mi bolje predloge. Noob si u Minecraftu, noobar ooo. Na stare svetove sezonu 2 krok reka, mislim da ta nema, ali reagovali smo, to jest igrali smo na četoj rampa ja, tako da mislim da je to dovoljno. I verovali li ne, drugi deo ima više pregleda od prvog, tako da ono, jel to znači da rastemo? Margarin? Na vudu pjesmu od Teodora i Devit, pa mislim ja sam ovo čuo 15 puta, ali ajde. Odlična pesma, like. Vidi ima 480.000 lajkova, WTF? What? Vidite koliko lajkova ima. Ale, ovaj Balkan poraso. Zamisli, uskoro će pesma imati milion lajkova kod nas. Pesma, da ima milion lajkova kod nas. Wow. Ona, nekad je bilo... Kaže, ja i ona, ajde da vidim da li možda izdržiš bar pola pesme. Ja sam na tu pesmu već... Ja sam na ovu pesmu već ostavio komentar, napisam, ova pesma mi je prilično teška, ovaj, da se sluša. Ono, baš je loša pesma. Ovaj Sergij Pajić, mislim, on je Pinkova zvezdica, on zna da peva. I onda napravio ovako neko smeće. I inače, ne kaže se ja i ona, nego ona i ja, ali ajde, dobro. Aj dobro, ovaj njegov deo čak i možda i može da se sluša. Ne, ali naš, možda. Ali kad dođe ovo... Pazi, ja nisam nešto pretjerano muzički potkovan. Jesam onda završio osnovno muzičku, ali... Ovo je očajno. Ovo može bilo koja ti kaže da je očajno. Uff. Slušaj ovo. Ljudi, inače, bacite like. Ja ne znam ni kako ću ovaj klip da nazovem. Reagujem na stvari koje mi gledalci pošalju, možda, tako nešto. Na loše Minecraft TikTokove. E, što se tiče TikTokova, morat ćete lično da mi ih pošaljete ili na Instagramu, ili da pošaljete, morate da ih skinete pa da ih opet okačite
na mom Discordu u tabu mimovi. Znači imate moj Discord dole u deskripciji, joinite se. Kako moj život propada? O ne, druže. Nemoj da tako govoriš. Mora malo da propadne život da bi skočio. Ali veruj mi, tebe čeka uzlazna putanja. 24 sata crni ekran na YouTube imaš video. Upravo reagujem na 24 sata crni video u HD-u. Ovo ima 12 miliona pregleda. Ovo! Ja izgleda kačim pogrešne videe. Treba da kačim crne klipove bez ničega. Au, kako koristi kremu, suvi su ti prsti. Brate, moj, napolju sam, ladno je, pada kiša, ono. Neko mi je napisao, pala sam preko lopti i uradila špagu juče. Na moje pitanje, kako da je reagujem ja na to? Na smešne video snimke. Bravo, druže, odličan predlog. Dajte mu Nobela. Na Lukonijevu pesmu 06 gas. Opa, brza kola. A 06, to je 14 godina. Kako možeš 14 godina voziš kola? Brm brm. Na glavi su mi čale oko vrata, torbica u školi, ja mafijama, pred kemom sam dobrica, 33, Marijana, keca, ja je savijam, tu je napajaša, aj to mi sada lomi galo, salo samo spiki sa 03, giricama na bat. Jel ima ovdje prevod? Nema. Dao li za lice, hodamo po ivicama, 500 kinti fort account, sada valjam ja. Odeljenje 3-4 je najjače u kraju, braća mafije, znači brate mira sam u startu, nabadaju žlake, znači braća su u praksi, tresu se radnici kad god uđem u maksi, najveći... Nema, ja isto kad sam bio treći razred, isto ono, znači... Svi se tresu kad me vide, ono. Dora pesma je. Zašto sam 06, najveći mafijaš, nekad bio sada brojim keš. Kao broji se keš, a 06. Sa 14 godina, jedino kako možeš da zaradiš pare jeste da ti neko da. Jer ako radiš za nešto, za nekoga, to bi značilo da je to klinačko zapošljavanje. Kako se to kaže, ja to ne znam. Uglavnom, to se ne sme. To je zabranjeno zakonom. Tako da ja mislim da je ovaj momak stekao svoj novac nelegalno. Ili je dobio od tetke, bake, deke. Dobro me podsjeti, mora zovem babu. Mora pozovem baku ljudi. Pozovite i vi vaše ovaj voljene. Ovaj bata je, kako kažu, poznat na TikToku. Ne znam, ono, ne pratim baš, pa ne znam tačno je li smešan ili ovo ono. Ima nekih dobrih forica u pesmi, ali sve u svemu nema neki catchy... referen da ja sad ovo pevam ponovo, znaš. Na tvoj prvi video preživljavanja, ajmo i to da pređemo da više ne smarate. Mine, crf, cvjavanje, zobra, jedan. Po zz svima, ja sam zzzz obr a. Baš a, boli me. I danas... Ma zašto je volka pauza? Sada ćemo da igramo Minecraft, kao što vidite. Jela! O, nek sam ja rekao da ćemo da igramo. Ja mislio, brate, Roblox. Ono, mislim, početak. Ja mislim da sam se dosta promenio od tada. Ono, em se malo brži u priči, em se malo bolji na YouTube-u, quality na max. I naravno sve, razumeš? Ovo se nisam sećao. Al ga izudara, bok te! 600 klikova mišom. Bok te, ja snijem, ovo je decembar 2014. Znači ja snijem više od 6 godina. Au. Wow. I za tih 6 godina nikada nisam radio daily. Sem sada, za ovaj ludi februar. Zato bacite like, ljudi. Ono, podržite serijal. Idemo dalje, još neki predlog na pjesmu. Dobro, zanimljivi predlozi. Moram da priznam, zanimljivi predlozi. Imali smo dosta zanimljivog sadržaja danas. Hvala vam na gledanju. Želim da se družimo i dalje naredne nedelje. Tako da šaljite mi stvari na Instagramu. Šaljite mi stvari, neke smešne videe itd. Imam još par videa, poslao mi je neko na Instagramu. Tako dajmo da pogledamo. Nam nam nam, kit. Kita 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 kita. Idemo dalje. E, to je lapuža. Pomozi nam zaustaviti lapužu. Kradi, ljuče, ne kradi. Lapužo, ne kradi. Ponovi za nama. Lapužo, ne kradi. Lapužo, ne kradi. Lapužo, ne kradi. Lapužo, ne kradi. Lapužo, ne kradi.
WTF je ovo bilo, ali ovakve neke videe možete da mi šaljete. Uglavnom, da, vidimo se ponovno u narednom klipu od tada. Gili gili, gili gili. Smeji se kad kažem gili gili, ti ka